Ja, vidim koji. I podržim ja sam Simi, dobrodošli! Dešao kuć me, radite ovo narko. Ne sam pitaj. Ja grad prebrno. Ko što tiče prijaviti policiju? Mar ti Marke, da ja obojim sam. To nije Maroš. Poznaj se s ljudima, hajde dalje. Koristiš mobitel, bučba. Koristiš mobitel. Daj, bro, ajde. Da, evo, da. Ajde, odviš šta da kupiš, veš? Šta je to? Slušam jednog momka. Čut, tiše, tiše, čut, čut. Najbitnijih razloga zašto putem u Španiju jeste naravno da vam snimim najbolji sadržaj. Znači, brutalan content će biti tako da ljudi moji, odlučio sam zajedno sa bratom Golden Eatom da odem u Španiju. Iskreno da budem, ja obožavam Španiju, znači obožavam španske serije. Ono, ke pasa! Znaš onda kad španske serije pa se ovo izdere, ke pasa! Ovo nju kaže, klaro! Znači, ovo se smiri, smiri situaciju. Tako da, ljudi moji, odlučio sam, inače, izvinite, na nekoj kameri, ja ne znam šta je ovdje, mnogo nekih škraba mi na bubuljicama. Pogledajte koliko meni antene izlazi, brate. Znači, ljudi, ću morati isto neki tretman. Uglavnom, more će mi pomoći, brate, more je dobra stvar za lice. Znači, ljudi, putujem za Španiju, neću puno da dužim. Uglavnom, ljudi moji, znači, odlučio sam, jedva čekam, znači, nemojte pojma, juče sam jako malo spao jer sam bio uzbuđen, kao jebote, od klinca koji vozio bicikli, kao, šalim se, ne, ovaj stvar, sad ga slama malo, ali kao, jako mi je drago što putem za Španiju, mislim, jako ne sjetim izašli karta, najzanimljivije stvar od svega, jeste da lajkujte video, ljudi, ajmo stvarno, pokušajmo, znači, svaki video iz Španije koji budem izbacio, također i ovaj, da pokida se 50.000 lajkova, znam da vam je to puno, ali udarite svi onih 50.000 lajkova i subscribe-ite se na kanal, znači jako mi malo fali do 800k, ljudi niste svesni, znači... Jeste subscribe-u? 783 sedma, svi udarite subscribe, puno mi znači. Najzanimljivija stvar u svemu tome jeste da nemamo partnera, znači Godinitu i ja smo se... Da subscribe da ga udarim. Nećemo da idemo u hotel, ono kao preko djeljka, da patimo hotel, hranu, sve. Kao, bilo bi zanimljivije za YouTube, bilo bi bolje, složite se ljudi sa mnom iskreno, iako je dosta rizično, da odemo samo u Španiju, znači samo uzmemo avionsku kartu i doćemo kao, ej, ovo, evo ga, pošljela ona, brate, razumeš? Nemamo apartman, nemamo hotel, nemamo kuću, nemamo piću, nemamo, ne ima lepića! Znači, ljudi, bukvalno nemamo apartman, nismo još našli, tako da nađemo na neke aplikacije, R&B, otku znam, tako da ono, sve ćemo tu naći, jako sam uzbuđen u euforiji, sam malo se plašim, kao što sam rekao, nemamo apartman, nemamo ništa, tako da to me malo brine, ali ljudi, bez dugo dogovaranja, znači ljudi, nema kofe. Ajde, ba kup se s tebi kastafon. Poslušaj. Kastafonom je, boga, si. Ne moraj.